su prekrasni. Što je sad? Ovo počeli da izmoze, no? Pa ja vrijeme su. Stariji čitak. Zato su dobro. Čitka s naočne. Učinika sastanka, kada su ulazili, rekli su da neće biti izjava za medije, kada posle sastanka. Ali nema veze, ja nisam čula pitanja, ali sam je odgovorila. Suglasicama, izvesnim nesuglasicama unutar vladajuće koalicije kada je reč o radu na osim da li mislite da ćete proći zastavljati? Kako informacije, nego ono pričamo. Platforma za Kosovo i Metohiju. Ma razgovor, čisto ovako. Je li bila platforma tema to što smo rekli?